Miljanu Kulić je ponela tema sa današnjih sastanka na kom su ukućani birali najstrastvenijeg za drugara, te je u svom dečku Lazaru Čoliću Zoli poručila da jedva čeka da imaju odnose. Uzmi me za nogice i nosi me, rekla je Miljana Zoli. Ček, ne mogu, tek sam ustao, rekao je Zola. Dođi da vidiš koliko sam strastvena, legni 2 minuta, hajde, legni, legni, nije mi dobro, legni, ponavljala je Miljana.